Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Milorad Tomić Toša, čovek koji je prkosio žestokim momcima. Tošo, dobrodošao, evo, ponovo se vidimo. Bog ti pomogao, bolje te našao. Evo, ovo je neko vreme kada se pominje to ubistvo Željka Ražnatovića Arkana. Da li postoji neka nedoumica u svemu tome? Otkriveno je ko je pucao i tako dalje, ali nismo izgleda otkrili zašto je pucano na njega. Pa nismo otkrili sa 100% sigurnošću, nećemo nikada ni da otkrijemo. Jer postoje samo teorije koje su prilično zastupljene u javnom mnjenju. Odnosno, postoji par, nekoliko teorija koje su zastupljene. Gde ni jedna od njih praktično ne može sa sigurnošću da se uzme kao ni kao tačna, ni da se odbaci kao netačna. Jedna od tih teorija je recimo da je Arkan smetao Miloševiću zbog Haga, da bi mogao da bude nezgodan svedok. Što ja mislim da u principu nije ovaj, da se Arkan ne bi svedočio pred Haškim tribunalom, ne verujem da bi se izlagao tome i kompletnu svoju reputaciju koju je stekao kao borac za srpstvo, da bi stavljao na kocku tamo u nekom kazamatu. Ne verujem da bi to Arkan prvenstveno zbog toga uradio. On je živao i rizičnim životom i bio je i učesnik ratnih dejstava. Ne verujem da je nešto bio moglo na njega silom da se utiče da on bude prinuđen da ide u Haški tribunal, tako da zbog toga mislim da taj argument ne stoji. Da bi bio nezgodan svedok, ako bi otišao tamo. Prvo mislim da mu na pamet ne bi palo doda tamo. Ali to je jedno od mišljenja koje zastupa javno mnjenje u Srbiji. Drugi stav je da je smetao momcima sa vrelog asfalta, kako ih ti nazivaš, smeto ljudima iz podzemlja i da su oni prilično jaki i moćni, se udružili i Arkana deliminišu. Zato što je konkretno Arkan imao, ili bar mogao da ima, udela u bilo kom poslu za koji su oni konkretno bili vezani. Znači, Arkan je bio uticajan toliko koliko su uticajni bili svi oni na gomili. Tako da postoji to mišljenje da su ga oni zbog ostvarenja svojih ličnih ambicija i interesa likvidirali. I postoji i mišljenje da on nije likvidiran od strane Miloševića i Miloševićevog režima, već od strane režima koji je trebao da nastupi posle Miloševića, takozvanog DOS-a, koji ne takozvanog, nego tako se i zvao, Demokratska opozicija Srbije. Da su oni i iskonstruisali i preko ljudi iz podzemlja osmislili to ubistvo, da im on ne bi pravio planove
poremetio planove koji su oni pravili za taj 5. oktobar. Mada opet postoji mišljenje da Arkan nije ni mogao ništa da napravi tog 5. oktobra da bi on svakako se desio, sa čime se ja ne slažem. Ali postoje 300 tu varijanti i sada definitivno se zna ko je pucao u Arkana. Ali ko stoji iza toga, teško da može da se sa sigurnošću zauzme stav da je to taj i taj iz tog i tog razloga. To ne verujem da će ikada moći da se sazna tačno. Da li bi si išta i znalo da nije ranjen čovek koji je pucao? Pa ne bi. Ne bi se znalo. Da nije ranjen Dobrosav Gavrić, ne bi se ni znalo ništa. Ali ovako već postoje te teorije kojima može da se manipuliše, ne u negativnom smislu, nego kojima može da se razmišlja. Sada, neko moje mišljenje je da je on jednostavno, ja sam, čini mi se, ga izneo, taj svoj stav, da on jeste smetao režimu na neki način i da se režim jeste plašio njegovog eventualnog odlaska u Hag. I da on jeste zbog toga iskoristio ljude iz te kriminogene sredine da ga izvrše atentat. Ali opet u sam taj atentat, to izvršilac atentata nije lice iz kriminogene sredine, nego je lice iz policije. Tako da to sve neke nedoumice ostavlja, ko je tu, šta i zbog čega je ta organizacija i ljudi iz podzemlja i ljudi iz policije napravljena da bi se tu posle toga sanirao to ranjavanje Gavrića od strane Arkanovog telohranitelja. E, tu su napravljene radnje koje su dovele i do učesnika atentata. E, sada, da li je to naređeno zbog toga što je Arkan stvarno pretio time ili bar konkludentnom radnjom pokazujući da će otići u Hag da svedoči, kao, ja čisto sumnjam da bi to Arkan nikad uradio. Ja mislim da on to nikada ne bi uradio. I da to, ako su uradili zbog toga da to je jedna velika, velika greška. Ako je zbog toga urađeno. Ako je urađeno zbog toga što je Arkan stekao previše moći i što je bio praktično gospodar celog podzemlja u Beogradu i to vrhovni gospodar svih dešavanja, on se nije ni mešao mnogo u te njihove kriminalne aktivnosti. To uopšte se nije, mislim, ni mešao. Recimo, nije se bavio nikakvom trgovinom narkotika, vodio taj neki fudbalski klub Obilić kojim je upravljao na način na kojim se upravljaju, na kojima upravljaju ljudi iz podzemlja. Znači, jedan taj njegov uticaj koji je imao i u državnoj bezbednosti i na podzemlje i u državnoj bezbednosti iskoristio je taj uticaj koji je imao na podzemlje da bi uz pomoć legitimne prodaje fudbalera obrtao veliki novac. I njegov je klub bio prvak države u jednom momentu. To nije moglo ja se zamisliti da to ne budu Zvezda ili Partizan. Ali eto, Arkan je uspeo i u tom. Tako da zbog njegove moći, eventualno generalno, koju je posjedovao na
na asfaltu, isto tako možda državi nije odgovaralo da uopšte postoji neko ko je toliko odskače od svih ostalih. Postoji mnogo teorija, ne bi se znali ni počinioci, niti išta o tome, naravno da Gavrić nije ranjen od strane bodyguarda, ali ovako nam ostaje isto, samo da možemo da nešto špekulišemo i da ne možemo ništa da zaključimo, ali ponavljam da ja nikako ne bih ni u razmatranje uzeo da bi Arkan svedočio u Hagu. Znači, Arkan, ne verujem da bi iko mogao da ga prisili da svedoči u Hagu protiv bilo koga. Arkan je svoju reputaciju prvo izgradio na ulici kao lice iz kriminogene sredine. Ali je posle ostatak te svoje reputacije debelo zaradio kao borac za srpstvo na ratno zahvaćenim područjima. I on je praktično postao heroj celoj jednoj generaciji. Mnogo mladih ljudi se učlanilo u njegovu stranku Srpskog jedinstva zato što je on Arkan. Ni iz kog drugog razloga. U njemu su videli uzora, heroja, mnogo toga pozitivnog. I sad će on da stavi sve to na kocku zbog toga što će tamo da svedoči protiv svog praktično šefa. Ja mislim da bi on pre nekako drugačije izbjegao to nego li da svedoči, pomakar mu se i desilo ovo što mu se desilo. Ali da njegov motiv da svedoči on protiv nekoga u Hagu, jednostavno ne stoji mi. Ne znam sada, ne mogu da gledam u pasu, ne znam, niti sam ga poznao toliko dobro. Ja opet polazim tu od nekih... Ti si imao iskustvo sa njim? Jesam, imao sam iskustvo sa njim i iz tog iskustva se vidi da on, recimo, on jeste bio jako opasan, izuzetno opasan, ali on nije hteo da sebi pravi neki gaf tu obračunavajući se sa nekom dvojicom redara ili tako nešto. Mi jednostavno pusti da to prođe pored njega i tako. Sad i mi kao takvi nismo bili dorasli jednom Arkanu, a mi ga se nismo plašili, ali nismo bili dorasli da se uopšte ulazimo u tu priču, to je bilo slučajno. Posle toga kad je ulazio sukob sa Šešeljem, to je već bilo drugo, tu se prosto pomiriš da će da te snađe to što mora da te snađe i tako i reaguješ. Svako od nas ima neke strahove, kod nekoga je to strah od smrti, kod nekoga je od nečega drugog, ali kada je dolazio do tih sukoba sa Arkanom, ja sam uvek računao to da može da se desi da se i ne vratim. Znači, bio je opasan jako. Što su se oni posvađali? Pa, Šešelj se posvađao s njime zato što je Srpska radikalna stranka bila nacionalistička opcija i patriotska opcija, šta ja znam. A Arkan je, uz pomoć, naravno, mehanizama socijalističke partije kojim je tada rukovodio Milošević i ovim mehanizama državne bezbednosti, osnovao svoju partiju i to u enormno kratkom roku. Osnivanje partije je jedan mukotrpan posao, tu treba obići svako selo, svako mesto, svaki grad. Ja sam učestvovao u tome, pa znam kako je to teško. On je uspeo da bukvalno preko noći oformi stranku i to jako organizaciono, zato što je bila podržana od strane, na prvom mestu, vladajuće partije socijalista, a na drugom mestu direktno od državne bezbednosti koje je i Arkan pripada. I sada ona zauzima veliki deo tog prostora koji je nudila Srpska radikalna stranka, pogotovo uključuju u sebe mlade ljude, kojima je, kako kaže Arkan, bio uzor.
E, sada, Šešelj je bio ljut zbog toga što je Arkan počeo da se bavi politikom, jer mu je odneo veliki deo biračkog tela tog tadašnjeg nacionalističkog korpusa, pa su socijalisti uspevali da ga u to vreme još poprilično pokušaju da obogalje time što su ucenili jednog poslanika istaknutog iz Srpske radikalne stranke, da oformi i Srpsku radikalnu stranku, koja se tada zvala Srpska radikalna stranka Nikola Pašić, i da tu podvede pod svoj neki, pod tu svoju organizaciju i nekoliko poslanika Srpske radikalne stranke, kad se uzme da se... Pričaš o Glamočanu. Glamočanu i ovi, da. Pokojno, da. I oni su uspeli su tako da ga malo obogalje i da mu uzmu dosta nacionalnog korpusa koji je glasao isključivo za Srpsku radikalnu stranku. A Srpska radikalna stranka je u to vreme bila jako popularna. Jako, jako popularna. I ona je više od pola miliona članova. I onda mu svakako nije... Ti napadi na Arkana su bili političke prirode, nije on imao ništa specijalno lično sa Arkanom. To je u početku tako izgledalo. Ali Arkan je jednostavno figura do koje je slabo dopiru ti neki... Ne može baš da prihvati da mu se neko obraća takvim tonom i sa takvim... praktično ni podaštavanjem, kako je to Šešelj radio. Ne, Arkan jednostavno nije bio ličnost koja bi to trpela u bilo kom kontekstu, političkom ili ličnom ili bilo kakvom. Tako da je Šešelj to uradio zbog toga, napadajući ga politički, vređao ga je i lično. I onda je, naravno, dolazilo do sukoba, jer, kaže, Arkan je bio moćan, nije on bio sad neko koga ćeš ti na televiziji da prozivaš da je nosio čarapu više na glavi nego ti na nogama. Aludirajući pritom na pljačke banaka koje je vršio tamo po Švedskoj, šta ja znam. Sa Arkanom nisi mogao tako da se igraš. Evo, ja gledam šta danas političari sve izjavljaju jedan o drugome i stvarno ne znam kako bi prošli da tako nešto kažu, recimo Arkan. Ne verujem da bi baš, pošto to postoje kao neki normalni vid komunikacije preko prepucavanja, preko tih medija, ja jednostavno mislim da je previše to postalo, nije to jezik kojim treba da se govori, ma kakva da je politička stvar u pitanju i ma kakva politička borba, korišćenje nekih metoda u toj borbi ne samo što je prilično opasno. Opasno je i sad. Može da ima i posledica po ne samo po konkretno ličnost čoveka, nego i po njegovu porodicu, nego mnogo šire može da ode. Može da ima, bude opasna i po društvu u celini, ma gde je ono bilo opredeljeno. Tako da mislim da takav način konverzacije kakav je, i to je još mnogo je ekstremniji ovaj sada način koji je uobičajen u Srbiji, nego ono što je Arkan rekao Šešelju. Neuporedivo ekstremnije ovo što se sada dešava. Jeste li dobijali neke, znači ti i momci koji ste obezbeđivali Šešelja, neke informacije da se priprema neki napad na Šešelja od strane Arkana, ili je možda i Šešelj planirao tako nešto?
Majok, Šešir nije planirao da napadne Arkana. Ne. Bar ja bi to znao. I nije on imao sa čime da napadne Arkana. Mislim, imao je sa čime. Nije baš da je bio Šešir. Malo sam sada se, nije Šešir bio slab ni sa ljudstvom, ni sa potencijalom da i on napadne Arkana na taj način na kakav je ovaj hteo njega. Nije, on imao je iza sebe jako mnogo ljudi koji su bili spremni da zbog njega i glavu izgube, zbog Šešira, tada, pre nekih 20-30 godina. Mogao je Šešir to da pripremi, šta ja znam, samo što bi to, za to bi eventualno doznala naša državna bezbednost i to bi bilo sprečeno u samom startu, kao što su doznali za Darkan je hteo da ubije Šešelja, pa su sprečili da do toga dođe. Kako je to trebalo da se desi? Pa ja ne znam. Ne znam. Ja do tih informacija nikad nisam došao, znaš, tebe kad pozovu, tebi ne objašnjavaju kakav je tu problem. Znači, postoje Arkanov plan da likvidira Šešelja? Pa da, ali vidi ovako, ja sam to čuo od Šešelja, ja to nisam čuo od državne bezbednosti. Tako da uzimam rezervu da to možda i nije postojalo, ali mislim da jeste. Mislim da jeste. Jer kažem ti, Arkan je bio sujetan i na takvo ponašanje, ne verujem da bi ostao baš imun, da bi, i on je u suštini, on je morao da bude i potkovan u izvesnoj meri da se, to se i na ulici isto zove politika. Ti razgovore koji se vode oko peglanja tih sukoba i tu uglavnom onaj koji je bolji retoričar ili rečiti ili pametniji ili uspe da argumentima se izbori za neku bolju poziciju. Samo što to mnogo retko dešava. Uglavnom se dešavaju obračune koji se krvavo završe, gubljenje glave. I tu je Arkan bio sposobniji od Šešelja u tim obračunima koji se tako vrše. I zato on nije kapirao jezik politike, nego je više kapirao ovaj drugi jezik. I zato mislim da je verovatno Arkan hteo da Šešelj to ne bi bez veze pričao, tek da bi ispričao. Ali s obzirom da sam čuo samo iz njegovih usta i da mi niko drugi to nije potvrdio, znaš, ne mogu sada da kažem da ja to znam zato što sam video, nego znam zato što sam čuo tako. Ja sad mogu da prihvatim što, kažem ti, uzimam sa izvesnošću od 99,9% da jeste teo da likvidira. A Šešelj nije imao tu ambiciju da likvidira Arkana. Dobro, ali ono što je svakako izvesno jeste da je Arkan imao dosta neprijatelja i eto to njegovo, odnosno ubistvo njega u Interkontinentalu se smatra jednim činom, da kažemo, olakšanja kod nekog, kod jednog dela tog beogradskog podzemlja. Mnogi su govorili, naši gosti i sagovornici, na ovu temu da su zapravo, da su se svi plašili Arkana, cijelo podzemlje. Jeste, to je istina. Mislim, plašili. Kažem ti, strah je relativna stvar. Neko se ne plaši, ne može sad Skole koji je izupucavan toliko puta pa da se plaši metka. Ili da se plaši da će da pogine. Ali on je u odnosu na Arkana nemoćan bio. Nije mu ništa mogao. U realnom životu, na ulici, u odnosu na Arkana su svi bili bespomoćni. I ma koliki da su kriminalci. Jer jedno je kad ti imaš sukob sa političarem, koji za sebe ima zvučno ime, titulu, ima ostvarene ciljeve, ma kakav on bio ovako ili onako, ima to što ima i ne može da mu se spori.
A drugo je kad imaš sukob sa nekim kriminalcem, ma kog ranga on bio. Ne znam, sa Skoletom, sa tim, ne znam da li je sa još nekim bio u sukobu, pošto sa Skoletom je bio oko ovog fudbalera Nikole Lazetića. Da, definitivno je bio u sukobu sa njim. I sad šta je tu bilo, da li je to sve tačno što priča ulica, to se nikad ne zna. Tu se uvek malo više doda ili malo manje oduzme, ili to nikad nije 100% tačno. Da li je to, ali da ga je finansijski oštetio, jeste. Skolet. Kao da mu je uzeo neku vrstu reketa ili tako nešto. E pa to je Skolet kao jedan ozbiljan igrač, nije baš malo lako, ni onda podnese. Da ga tako, makar to i Arkan bio, makar, ma ko da je. Ne bi to, tu se onda ide u obračun do kraja. E sada, ne kažem ja da je Skole mogao sam to da izvede, on bi to izveo sam. Verovatno. Ali nije mogao sam to da izvede. Prosto, Arkan je imao jedan ogroman aparat ljudi iza sebe koji nisu ni vidljivi bili čak. Ali koji bi sve učinili na njegov poziv, da ih okupio, on bi ih okupio bukvalno u roku od nekoliko sati. U roku od nekoliko sati bi imao armiju ljudi. Sad, mislim, kad kažem armija, to je minimum 100 ljudi. Bi okupio sigurno u roku od nekoliko sati najviše. Sat, dva, tri najviše. Posle toga bi možda okupio još ako bi mu trebalo. I on je bio praktično sposoban da uđe u sukob sa bilo kime. Sa tim gradskim ekipama koje su ostale posle 90-ih. I pre 90-ih je bio, mislim i za vreme 90-ih je bio na vrhu, a posle 90-ih kada su se sve gradske ekipe između sebe istrebile, on je praktično imao samo još neke tu koje su pojedinačno eventualno se bavili nekim poslovima, mada on, koliko ja znam, je izašao iz bilo kakvih nelegalnih poslova. Ark, on je čovjek se prepustio trgovini naftom, šta ja znam, klubu Obilić, fudbalskom tom svetu, gde se obraću isto milioni. I nije ga zanimalo više nikakvo ni podzemlje, ni ništa. Ali ljudi iz tog sveta su, bez obzira što se on nije bavio, nije im ulazio na teren oko, recimo, tih automobila koji su bili aktuelni na tržište, on je čak i kupovao od nekih od njih neka kola nekada. Nije u poslove s drogom nikada nije ulazio, a to je recimo najveći profit. Znači, nije im smetao u poslu kao poslovni neki konkurent. Ali kao autoritet vrhovni u svetu podzemlja, definitivno im je smetao. A imamo seriju tih ubistava vezanih za fudbal. Bar, eto, ako možemo da podvedemo između ostalog ubistvo Arkana kao jedno od tih fudbalskih likvidacija. Pa nije to fudbalsko. Da, ali mislim, eto, može i u to da se svrsta, jer je čovjek bio u fudbalu. Imamo nekoliko fudbalskih funkcionera koji su stradali, eto, Branislav Trojanović Trojke, on je likvidiran, on je gazda fudbalskog kluba Zvezdara, pa onda posle toga Jusa Bulić, odnosno pre toga Bulić, on je ubijen pre Arkana, neke dve godine pre. Pa onda imamo takođe i ubistvo košarkaškog asa i reprezentativca Harisa Brkića.
Pa igrom slučaja poznao sam samo Jusu Bulića. Trojkita nisam poznao lično, ali znao sam da je opasan igrač u svetu podzemlja. Iskreno ne verujem da to što je Jusa ubijen ima veze sa fudbalom, kao ništa ne verujem da to što je Trojke ubijen ima veze sa fudbalom. Znaš, ne... Jusa je bio isto stara garda, isto i Trojke. Mislim da su tu negdje i generacijski. Jusa je bio opasan, recimo, u tom svetu podzemlja. Jusa je bio opasan. Jusa nije bio fizički, se nije eksponirao. On je se eksponirao, nije se čak ni eksponirao čovjek, nego je isključio oružjem baratao. I jedan je od retkih ljudi koji su nosili tada automatsko oružje u Beogradu. Tada 80-ih, kada je on bio aktuelan, između ostalog i za režim, isto iz istog razloga kao Jarka. Isto je radio poslove za državnu bezbednost u toj meri kao i Jarka. Možda ne u toj meri, sad ne znam, ali znam da je bio vezan za službu državne bezbednosti. Jusa je recimo, ali recimo Jusa je umeo i da radi na vratima u Mažestiku. Pa je umeo recimo da radi na vratima u Nani. Mora je da bude neko po tim vrućim mestima gde se okupljaju ti neki ljudi opasni da staje do znanja da tu nije baš zdravo ulaziti u neku, makoliko onda fizički nije bio da je fizički bio prosto obično, jedno obične prosječne građe. Svi smo navikli na redare da budu u nekom bilderskom tipu, da budu široka ramena, jake ruke, veliki mišići svuda. Ovo ne. Jusa, a kažem ti, radio je u dve najpoznatije diskoteke tog vremena, na vratima. E sad, iz kog razloga, da li je to njemu uopšte bilo potrebno, da li mu je plaćeno u komadu neka malo veća cifra da se tu stvari malo srede, da on bude tu, ja ne znam. Ali nije on jedini, Džamba i Solero isto radio na vratima, recimo u Nani. Znači, mora je tu, ljudi misle to, ti klubovi to, mora da se u gradu, da se zna gde se sme, gde se ne sme. Gde neko ima prolaz, gde nema. Ne može sad neko ko je, kad vidi Jusu na vratima, prvo mi ga uopšte nismo ni poznavali, većina nas, mi. Ja sam ga znao zato što je bio mentor jednom mom drugu s kojim sam porastao, pa sam ga tako upoznao. Ali bilo je ljudi iz grada koji su obilazili tih nekoliko diskoteka koji su tada, koji kad siđe dole u Mažestik, kaže, koji oni mali na vratima, znaš? To je Jusa Bulić, na primjer. Sam stane tako čovjek, udarite laktom, izvini, što, znaš, kulturno se izvini ako je gužva i prođe pored tebe. E, onda kad čuju da je Jusa, da je to taj Jusa, e, onda je malo, tuju, jer svi ga zamišljaju kao neku alu sa sedmoglavu, znaš, ti koji ga ne znaš. Ja sam znao da je tako skromno fizički građ, da to ne interesuje, on ima svoj način obračunavanja. I kažem ti, bio je mentor u tom svetu jednom
drugaru, pa sam ga tako upoznao. I Džambu sam znao iz kraja i on je isto radio na vratima. Radili su opasni ljudi na vratima, nije to baš posao koji je za podcenjavanje. Ali mi smo se napravili diskrepancu neku i odvojili se, malo udaljili od teme za Arkanov uticaj na svet podzemlja tada pred njegovo ubistvo. Da, Arkanov uticaj je bio ogroman. Niko nije mogao da mu parira. Pa je moguća i ta alternativa da su ga ubili ljudi iz podzemlja, ali odakle da ga ubije policajac ako su ljudi iz podzemlja. Znaš, uvek tu ima nešto, ali kako, zašto, ne može tu da bude prosto čovjek pametan, pa logičkim sledom okolnosti je kaže, aha, to je bilo, da složi kockice i da kaže, to je bilo tu i tu, zbog toga i toga, tako i tako, zato i zato. Taj i taj. Ne može. Mesec dana nakon Arkana ubijen je i Radoslav Trlajić, poznati kao Bata Trlaja, koji je takođe bio između ostalog i fudbalski radnik, funkcioner. Bata Trlaja, fudbalski radnik. On je bio, eto, da. On je bio upravi fudbalskog kluba Bežanija. Fudbalski radnik. Ovo ti je dobro bilo. Pazi. Čovjek bio tamo u klubu. Pa dobro, jeste, na kraju krajeva. Nego zamišljam, Bata Trlaja onako kao ja sam fudbalski radnik. Bata Trlaja je bio stvarno njuška na sposoban kriminalac. Ali ne znam sada, ne znam više, ne mogu da ti popamtim iskreno, ti kažem sva ta silna ubistva i ko je koga i zašto. A neki su odleteli u vazduh u automobilima, nekima su napravljene sa čekuše. Ali ima jedna stvar. Batu Trlaju su ubili Zemunci. A Zemunce je interesuo futbol. E pa sada, da je ubijen baš zbog toga što je bio futbalski radnik, ne verujem. Ne verujem. Mislim, Bata Trlaja je bio hrabar i sposoban u toj sredini da obstane. Ali da je ubijen zbog nekog futbola, to ne verujem. Ma kakve se pare vrtale tamo, one se vrte samo oko vrhunskih igrača i vrhunskih klubova. Ne mogu tu da prosperiraju neki tamo, ne znam ja. I međutim, svi su hteli nekako da operu pare preko tog fudbala. Ali to Zemunce nije interesovalo, oni nisu imali nikakvih dodirnih tačaka s fudbalom, ja mislim da nisu imali. Nikakvih. Da li si možda, evo kad pominjemo tako neke ljude, jedan čovjek koga nismo pomenuli u ovim emisijama, uopšte, mislim, otkad se bavimo ovom temom, da li si ti čuo za njega uopšte, Đorđe Blagojević, Ludi Đole? Ali Ludi Đole kad kažeš da, čuo sam. Da, s Kumodraža. Da li si znao možda nešto o njemu, odnosno da li si ga... Ne, čak nisam ni bio u Beogradu kad je on bio aktualan. Tada su već pola tih, vidimo kakve pola, 90% je izginulo ljudi kada je on postao aktualan. Ali na Dorćolu je bio isto Borak, Marko Borak. E, Marko Borak, da. Marko Borak, ono što ja znam o njemu, da mogu da tvrdim da je onako autentično, je bio neki dečkić koji je hteo da po svaku cenu da ispravi krivu Drinu. Da, da isteruje pravdu. I da mu je to u jednom
vremenskom periodu, prilično kratkom, možda i na izgled polazilo za rukom, ali završio je tako što je jako teško, jako teškom smrću umro. Međutim, to da je bio hrabar i da je neverovatno bio opasan praktično kao protivnik, mada se on, ne znam ja, da je sada baš sa nekime se bitnim zamerio ili zakačio, nije prozivao tu svakojaku neku... Prozivaju ljude različitih gabarita, različitih profesija, neki uopšte nisu ni bili iz kriminogenih sredina, ali svi su mu na neki način nešto smetali jer je hteo da istera neku svoju pravdu. Sad. Je li istina da je on dođe kod nekog kriminalca koji drži lokal i baci mu bombu na lokal? Je tek tako, zato što ne može da podnese eto tu neku nepravdu da je pokušao da im prkosi ili tako nešto. Čak da je policiji najavljivao šta će sledeće da uradi. Da, toga se nisam setio, jeste. Moguće je da je to istina i verovatno je tačno da bi pokazao koliko se ne boji, da je najavljivao policiji. Kažem ti, radi se o momku koji je imao tu neku hrabrost uličnu, imao mogućnosti do jedne mere da je sprovede u delo, da pokaže da se on ne boji nikoga, da baci eventualno nekome bombu u kafić ili tako nešto, da najavi policiji šta će da uradi, da isproziva tamo neke sudije i tužioce, da pravi neki spisak svoj i kači po nekim kafićima, na što nije baš bilo... To je bilo nezrelo, ali on je bio i takvih godina. On je koliko imao, 19 godina. Međutim, on je bio tada neko kozak sa... koji je bio opasan, ne znam sad koliko je bio sposoban da radi neke radnje koje bi mu omogućavale da se bavi nekim poslom, pa da od toga, pošto je od toga većina kriminalaca tada živela, svi su imali svoj neki tal u nekim tim poslovima oko gradnje, pa su svi neki imali svoj tal u nekom reketu, pa su svi imali svoj tal u nekom svom tamo ukradenim kolima, ne znam, otprilike tako je to funkcionisalo. Ne znam koliko je on bio tako funkcionisao, ali imao je svoje neke klince koji su mu bili prilično lojalni, mada ni za jednog poimenično nisam čuo ni kako se zove, niti bilo šta. Jedino što sam ja čuo, što možda je ovako ilustrovalo njegovu prirodu, ako je tačno, moram da se ogradim, je da je bio u bekstvu od policije i da je trebalo hitno da prespava kod nekoga. I okupio je te svoje klince negde na nekom mestu i rekao je večeras ću da spavam kod tebe, sutra ću da spavam kod tebe, da sad ja se ne uživljavam mnogo, otprilike tako mi je kako je meni prepričano. Jedan je od tih momaka rekao, ali meni su keva i ćale kući, ne možeš kod mene. I Marko ga je grunuo u nogu. E, to bi možda, to je nešto što sam čuo, što je poteklo sa Dorćola, iz krugova koji su tada, pošto se za Marka Boraka malo i zna, koji bi otprilike ilustrovali o kakvoj se ličnosti radi. Znači, ako je to tačno, onda nije baš on bio sav svoj. Znaš da je rođenog čoveka upucao u nogu zato što ne može prespava kod njega. Ali pazi ti, to su bila deca. Su bili mlađi od njega. Ne možeš kod mene, keva i ćale su mi tu, znaš.
I ovaj izvadi pištolj. I ovaj grune ga u nogu. Tako je, bar po pričanju dorćolaca koji su u to vreme tamo bili. To je već ulica, tu su se, kažem ti, malo se doda, malo se oduzme. Ali to je jedna od priča koju sam ja čuo o tom malom Marku. Direktno od nekoga. Jer kažem ti o njemu, niti je sniman film, niti je on poživao dovoljno dugo da ostavi nekakvog traga, recimo Knele je isto bio mlad, ali on je imao neku harizmu, pa je osvojio sve beogradske klince. Ovaj niti je bio tako harizmatičan kao Knele, em je imao tako neku svoju ideju o sprovođenju pravde, koja se nije baš uklapala u te neke ulične svakodnevne ideje o tome šta znači biti mangup, šta znači biti kriminalac, šta znači biti živeti od toga, šta znači samo biti neko ko želi da bude opasan. Znači, nije tu postojala neka stroga selekcija, ali njegov taj modus ponašanja baš i nije bio, razlikovao se od svih ostalih koji su se u to vreme pojavili. On je istrivao pravdu neku svoju. Sada, ovako na oko deluje da on ništa nije imao konkretno od toga, čak da imao i veliku štetu životnu, na kraju ga je to koštalo. On je ubijen i njegovo telo je samo izbačeno iz auta. Da. Nije imao ništa konkretno, čak ne verujem da je, pa vidiš, o njemu se jako malo i zna, čak nije ni uspeo da zaživi kao ime. Evo, ja znam zato što sam u to vreme bio, šta ja znam, bile su te 90. Ja sam bio stalno u gradu, bio sam stalno u nekom dodiru sa tom kriminogenom sredinom, na ovaj ili na onaj način, ili kao telohranitelj, ili kao obezbeđenje u klubovima, ili kao opet uterujući i te dugove. Znaš, ljudi kad hoće da se odbrane od nekoga ko hoće da im, recimo sada, kako ti da se zaštitiš ako si prevario nekoga za 100.000 evra i sada on ne može da ti naplati, ali može da plati nekome da ti traži taj novac. Ne može sudski da ga naplati ili nije to overeno u sudu ili šta ja znam, nego ti dao onako kao pozemnicu, ti ćeš da unajmiš isto tako ljudi iz te sredine da ti oni naprave balans, da oni pariraju umesto tebe, da ne bi dao recimo 100.000 evra, ti ćeš da platiš 10 da nekome da stane na tvoju stranu, da ga ne diraju, razumiješ? Tako da, bilo je tih situacija, jer kažem ti, bavio sam se tom laplatom dugo, koja je sa moje strane bila legitimna, jer ja sam preuzimao potraživanje cesijom na sebe, taj dug je postao moj dug, ali naiđeš na ljude koji su praktično spremni da to ne plate po cenu, da unajme nekoga da tebe eliminiše iz daljeg tvog nekog delovanja u nastojanjima da naplatiš to. Kako izgleda kada odeš kod tog nekog svog dužnika? To može da se obavi jednim telefonskim pozivom, recimo. Prvo se pažljivo se, bar ja sam tako gledao, da pažljivo gledam od koga ću da naplatim taj dug i za koga ga naplaćujem. Znači, onaj za koga naplaćujem dug mora da mi prvo da dokaz da dug stvarno postoji. Drugo, taj od koga ga ću da ga naplaćujem mora da bude solventan, da ima novaca da vrati dug. Ne mogu da naplaćujem dug od čoveka koji te pare prokockao ili lupam. Pa zar se to ne radi? Šta? Pa on tebe ne zanima
Da li on potrošio? Pa što da kao... A on može da ti kaže, potrošio sam, a nije potrošio. Ne, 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 ima to. E, to je već druga stvar. Tu imaš način da saznaš da li on ima nešto što možeš ti da mu uzmeš. Možda nema pare, ali ima nešto drugo. Pa ne možeš da sediš su udrenovim. Ne isplatiti se. Da trošiš energiju na nekoga. Imaš milion tih potraživanja 90-ih. Ti imaš milion prevara je bilo. Sad ti treba da... Ti pucali su ljudi na tim poslovima zbog kojih su pozimljene pare. Znaš, nije se on njih on bukvalno prokockao. Nego jednostavno uložio u posao koji mu nije išao i nema više ništa. Sad on treba da prevari nekog drugog da bi koji zna da je ovaj pukao kao zvečka i da... Ne, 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 takva potraživanja nisam ovaj uzimao, ne. Zašto? Zašto? Prvo, kako ja da uzmem od neko kad nemam? Ništa. Ne mogu. Drugo, na neki način je i da mučiš nekoga ko nema nije baš prihvatljivo kao kad mučiš nekoga ko ima, a neće da vrati. Mislim, mučiš. To je neki termin da upotrebimo. Ne mučiš, naravno, nekoga. A kako onda, kako... Da, da, kako vršiš pressing da neko ko ima, a neće da plati? Pa kako vršiš pressing? Znaš, retko to radiš sam. Retko to radiš sam, vrlo, vrlo, vrlo retko. Treba da si baš izverziran i da te dužnik poznaje. Imao sam ja i takvih slučajeva gde je bilo samo pitanje toga da ga uhvatim na licu mesta. Jer izgube se ljudi, nema ih. A pressing se vrši na različite načine. Ili fizičkom prinudom, batinama, a ima ljudi koji su potpuno ne reaguju na batine, znaš, ali reaguju na imovinu. Nikad ne treba vršiti presiju nad članovima porodice za pare. Mislim, bar meni to je bilo neprihvatljivo. Samo od onoga ko je se zadužio, iako ima, a neće da vrati. Sad, da li on ima investirano u nekom objektu, a nema u kešu, ili ima u pet automobila, ili ima u ovom, to mene ne interesuje. To se zna tačno kako se naplaćuje kad nije keš. A, pozajmio si keš. Kažem ti, mora da daje znake da ima nešto. Jer imao si i ljudi koji su u stanju da odglume da su na ivici prosječkog štapa, a nisu. Ja sam igrom slučaja upoznao čovjeka koji do duše nije bio dužnik nikome, ali je bio pun para, koje je dobio dajući na kamatu ovome i onome preko opasnih ljudi. Ja kad sam ga vidio, ja sam mislio da je on neki beskućnik, tako nešto. Bukvalno. Došao je u neki restoran, kafić u stvari na Banjici, u nekom olupanom kecu kome se farba, ono, mat, bila neki bordo, makuk, neobrijan, s nekim naočarima, koji su, ono, sa nekim okvirima, nekim socijalnima, nešto neverovatno, ti se odmisliš, jebote, šta će ovaj od... I tek kad on ode, ti čuješ informaciju da on, recimo, ima 20-30 miliona maraka ili čega je već, to je već tad bilo valuta. I ti se zabezekneš. Obično se ljudi eksponiraju, voze skupa kola, kupuju nekretnine, ti koji imaju toliko miliona. A ovo je ko neki... Imaš takvih slučajeva. Imaš da ljudi jednostavno do te mere idu da izgledaju jadno i bedno, samo da neko ne bi pomislio da oni imaju veliki novac. I onda
kažem ti, od fizičke prinude, pa do, recimo, ja sad govorim za sebe, ne znam kako su, možda je neko i drugačije to radio, možda vršio pritisak i na članove porodice, ne znam. Kažem da ja to mislim da tako ne treba. I tako nisam radio. Ja sam izvršio isključio na dužnika. Isključio na njega i na njegovu imovinu. Sad, da li je ta njegova imovina bila i imovina njegove članova porodice, to me ni manje zanimalo. I tako što im oštetim, uništim deo te imovine, tako što stavim do znanja da jednostavno mogu sve da, do čega se dohvatim od te njihove imovine, da im bukvalno propadne. Razumeš? E onda počinju malo ozbiljnije da shvatiju kad se to počne dešava. Znaš, da im uništiš deo imovine. Znaš. Ovako, sad, ja ne znam, batina može da se podnese dosta i haha, može čovjek da preistrpi dosta batina, ali da istrpiš uništenje imovine koja poslije neće ti se vrati, to je već malo teže. Obično se završava tu sa nekim ozbiljnim upozorenjem i posle toga, pošto se to nikad ne završi na toj prvoj instanciji, kad već moraš da odeš da upozoriš nekoga ko ne reaguje na telefonski poziv ili te ne poznaje, pa moraš da odeš kod njega, pošto to nikad tako ne bude. Ja platit ću, super, sve će da bude ovo, ono, to nikad ne bude. Ja platim da se to naplati odmah. Nego moraš da i taj neki drugi bar nivo, da uradiš taj fizički deo. Postoje, ni on nije, ne znam, nija šta nije, baš da je to sad prođe kao da nego mu se lepo stavi do znanja da ne može tako da se igra sa novcem, a kada već ima, ne želi da vrati, obavezao se. I ako to, od ta dva elementa neke prinude, znači od fizičke, prvo od upozorenja, pa do fizičke prinude, pa od oštećenja imovine, to je bio moj neki prag gde sam ja završavao ili ali sam procenjivao koliko je spreman da trpi, koliko je spreman da imaš ti dužnike koji će pre da izgubi deo tela nego da ti da, mislim, tako figurativno kaže, ne mu sečeš ruku, ali da ti da pare. A kad naletiš na nekog, da kažemo, tvoj kolegu, ajde da tako kažem, na nekog ko je spreman da brani tog, da ti dođeš kod dužnika i da vidiš da to više nije situacija koja je on sam, nego da je tu neko koga štiti. Vidi ovako. Mogu za konkretnu situaciju da ti ispričam jednu. Gde naletiš tako na kolege. Eto. Ne naletiš u stvari, nego... ali ne radi se tu o nekom čistom potraživanju u novcu, nego jednog su momka pretukli zbog nekog potraživanja neki momci koji su držali neku detektivsku agenciju, kako se zvaše, Carmen, u dole u Dimitrija Tucovića je bila. I nas... koliko nas je bilo, pet, momka su tako lupali da je nosio onaj, onu čalmu na glavi, belu, baš su ga sav bio modar kočivit. E sad, taj momak je olupan zbog nekog duga prema ne znam nija kome. Od strane tih ljudi. E, tu su bili ozbiljni krimosi. Ne mogu sad se setim koja je to ekipa, ali mislim da je bila je deo, Zvezdarci su u pitanju. I Zvezdarci su u pitanju, ali neka pod ekipa, nisu bili, recimo, šta ja znam. U ostalom sad ću da ti ispričam, pa ćeš da vidiš iz konteksta. Nije niko bio od poznatijih kriminalaca, ali su bili nečiji, ili ih je bilo 15-ak, možda i više, ili bar ja nisam poznao
nikoga od njih, pa da sad mogu da kažem to je bio, ali definitivno nisu bili, pošto su Zvezdarci tada bili Kiza, Velja, Šljuka, znači nisu bili oni, nego su bili neka od ekipa koja je tu radila u kraju za, pod nekim njihovim, šta ja znam, nisu možda čak ni bili povezani. I mi smo došli naoruženi pištoljima, parkirali smo se ispred te agencije, sa dvoja ili troja kola smo došli. Ali jedan je bio specifičan auto, jako upadljiv. Nemam pojma, dvoje ili troje kola smo došli, sad mi već to pre toliko godina možda se nečeg i pogrešno setim. Ali oni čim su nas videli da smo mi došli, oni su znali o čemu se radi. I mi smo već se spustili u dvorište te agencije, oni su se naređali na terasi i uperili su svi pištolje u nas. 15 ljudi te drži na nišanu. Ovi moji drugari je hrabri momci, ali jedan je tu bio, jedan je držao u džepu bombu od tih mojih drugara, ali jedan mu je prišao i stavio mu pištolj na potiljak. Ja sam nekako i još jedan moj drugar koji smo, tada smo bili, baš smo bili jaka ekipa, smo bili dovoljno, da tako kažem, spremni da izvadimo pre toga pištolji, da već uđemo sa pištoljima u rukama na njihovu tu teritoriju. To je bila jedna tako prizemna zgradica, to su bile neke kancelarije gde su oni, ne znam ja šta radili. I ja sam držao pištolj u rukama, i taj moj drugar je držao pištolj u rukama, i bila su još trojica, mislim, mojih drugara, koji nisu držali u rukama pištolj, ali su imali sa sobom. I ovo je držao bombu u džepu, a ruku je držao, u ruci je držao bombu, u ruku je stavio u džep. Ali njemu priđe čovjek i stavi mu cev na potiljak i ruku na rame. I odmah tu pored mene, bukvalno na metar i po dva od mene. A ovi svi na nas uperili pištolje iz te agencije Kar. Ja sam imao pancir vojnički, američki, od balističkog platna, nije bio od Kevlara, koji je mogao da zaustavi sve SMT-tejca. Ali tetka je bila tad najjače oružje. Mislim, najčešće. I sada, ja mislim da smo još nas dvojica bili, da smo nas trojica bili pod pancirima, nisam siguran, ali i mi nismo bili, znali smo gde idemo, sada će baš da bude njih 15, tamo 20, koliko ih je bilo, 15 sigurno ih je bilo. Nismo znali da im je to neki dnevni raspored da tamo bude njih 15 na to mesto. I nije ti prijatno kad se na nišanu toliko broju ljudi, znaš, koji znaju i šta su vikali, nemam pojma, baci oružje, tako nemam pojma, nešto su vikali. I sada, jako nezgodna situacija. Ali desi se da u toj nezgodnoj situaciji slučajno tuda patrolira neki policijski auto. I neko je rekao, Murija, i ovi spustiše oružje. Eto je već mogla da krene neka diplomatija. I sada došao je Velja sa Zvezdare da posreduje između dve zaraćene strane, razumeš? Pritom ja sam tu zbog druga došao,
nije, kažem ti, ne radi se o naplati potraživanja, nego o nekome ko je prebijen zbog naplate potraživanja. To moglo se gadno završiti, uff. I Velja je bio izuzetan diplomata, kakvi to je, par excellence. Velja je došao se još nekim, ali nije Kiza bio s njima. Ne znam ko je bio s njima. Ne znam ko je bio s njima. Došao se Velja još jedan, ja ne mogu setim ko. Ispeglali su stvar, dogovorili su se sa tim mojim drugarom, čiji je drug prebijen, kako će sve to da se dalje dešava, i razišli smo se u miru. E, to se dešava kad naletiš na ekipu koja radi isti posao koji radiš ti. A ko je taj Velja sa Zvezdare? Upravo, i on je isto poznat kao što i Kiza Džambas. Isto koliko je Kiza poznat, toliko i Velja poznat. Neša isto. Koliko je Kiza poznat, toliko je Neša poznat. Samo što je Kiza više eksponiran u tom svetu boksa i ne znam, kao prijatelj sa Divcem, a ovi su na Zvezdari isto što i Kiza. Neša, Velja i to društvo. Ti si imao sukob sa Divcem? Da, imao sam sukob sa Divcem. Ali ne bi o tome se sada, mislim, čak mi se desilo da mi je predočeno da se to nije tako desilo, nego na drugačiji način. Ja nisam mogao da verujem da neko ko nije bio tu zna to bolje od mene, razumeš? I šta ja sad da se objašnjam? Je li bio Kiza tu kad se to desilo? Ne, ali Kiza je došao posle toga. I šta je bilo? Pa ništa, rekao mi je da moram da oprostim. Znaš. I tako. Pa dobro, na kraju krajeva, ja sam kao i da sam oprostio to ništa, nisam se ja nikome nije osvetio. Ma na kraju krajeva to i nije bitno, nego, znaš, sad, to je deo neke moje priče gde sam ja zbog nekog svog radnog mesta, nekog tamo, ko je počeo da radi u najranijoj mladosti na tim vratima, morao po prirodi stvari da dolazim u sukob sa ljudima. Razumeš, to je samo jedna u plejadi tih celih dogodovština. Znaš, niko isto ne veruje ni za Zlatka Bagarića da je prošlo tako što sam ga izvukao za rukav sa dva prsta iz ovaj... Ali šta da radim? Baš sam htio da te pitam za njega, znači to je, ajde kažemo, to je kum Ljube Zemunca. Da. Dakle, to je čovek koji je, ono što je, kažemo, Ljuba ovde, to je on u Hrvatskoj. Pa evo, ispričaj nam to sa njim i onda da čujemo posle kako je on ubijen, dakle, ispred policije, bukvalno pa su čoveka odveli u lokal i ubili ga. Ne znam, bre, kako je ubijen čovek. Ja mogu da ti ispričam ovo drugi put, ali... Mislim, postoje ljudi koji su uprisustvovali tom događaju i jedan je samo poginuo, moj drugar koji je bio tu na tom mestu. Inače, dvojica ljudi koji su bili sa mnom to večer na vratima kada je Zlatko došao da me upuca zbog toga što sam ga ja izvukao napolje, su živi, jedan je ultra poznat, mislim, u Beogradu. Ali on je sad poznat u drugim krugovima. I ja ne mogu da ga pomenem sada zato što možda ne bi bilo dobro kad on gleda da opere svoju prošlost od svega što ga je dovelo na taj put. On gleda da sada potpuno obriše tu stranu svoje neke prošlosti, jer je ušao u jedan svet gde u najmanju ruku nije poželjno da ima, razumeš, a ovaj, znači dvojica ljudi koji su tu prisustvovali, samo što ovaj drugi nije poznat, ne eksponira se u javnosti, on je bio deo mog društva koje je imalo tako raznorazne akcije tih 80-ih i 90-ih, ali nije se eksponirao, mislim,
gradski je lik i on isto ima koji ja godina, ali nije nešto poznat sada da pa možda, mislim da čak i on i njemu ne bi bilo prijatno da ga pomenem sada, da. Jer on isto neko... Ali ovaj ko je poznat, dobro, razumeo sam o kome se radi, on svakako ne bi voleo da se to... Razumeo si to pomenu, apsolutno, da. Ali evo da kažemo, dakle, Bagarić je zapravo, navodno se kaže da je on maltretirao vlasnika nekog restorana, mislim da u pitanju fudbalski klub Dubrava, i da je ovo, to je u Hrvatskoj, dakle, i da je on, da je njegov brat došao sa policijom i da je on ispred policije ubio Bagarića i za to je dobio tri ili četiri godine, ne mogu da se setim. Dakle, da je to je bila godina, mislim da je bio jun 98. godine, tako nešto. Ne znam, vidi, ja Zlatka Bagarića nisam ni tad poznao. Nisam ja znao ni ko je Zlatko Bagarić, ni da je on sa Ljubom u ekipi. Svakako da sam znao da je sa Ljubom u ekipi, da bi da bi prešao preko toga što je prošlo ono kao pored, ne znam ja, jednostavno kao da ne postojiš kad prođe neko pored tebe, pa nije ti baš prijatno, znaš. Ja nisam znao ko je on. Verovatno ne bih sigurno da sam znao sad da je sa Ljubom. Da, on i Ljuba su bili kumovi. Ne, a ne, pa vidiš, ne, ali to se desilo na taj način kako se desilo. I ja sad to ne mogu da preformulišem ni u jednom segmentu. I kažem ti ko, da, znaš, i sada, isto zato ne želim da komentarišem taj sukob sa Divcem, jer i tu sam dobio ljudi, kažem ti, koji nisu direktno bili tu, nego su indirektno umešani, da je to bilo drugačije. I ja sad, znaš, sad šta ja da radim? Da se s kime ja objašnjam? Neka ostane tako kako sam ispričao da je tako bilo. Ko hoće da veruje, neka veruje, ko neće, ne zanima me zaista. Da sad nešto što je bilo pre 30-40 godina, potežem iz ovih ili onih, mislim... Nemam razloga nikakvog da izmišljam što je, koja je meni potreba to da izmišljam. Znaš, dalje, opet sve dođe na svoje. Te se stvari malo, kad se taj tektonski poremećaj od toga što si ti rekao, jer ti si neko ko je radio na vratima, pa si ti redar, pa kako si ti to mogao Arkanu, pa kako si ti to mogao Zlatku Bagariću, pa kako si ti to mogao Divcu, pa kako si ti to... Pa mogo sam, razumeš. Ja ti kažem, i Jusa je radio na vratima. I to u dva kluba. Jusa Bulić. I Džamba i Solero je radio na vratima. Nisu na vratima radili ljudi koji su, bili bezopasni. Ja sad treba se objašnjam, je li to bilo ovako ili ovako, na kraju krajeva, sve i da se ja ne sećam dobro. Da je to, na kraju je isti ishod svega toga. Jedan je došao da me upuca i jedan je izvadio pištolj na mene. Znači, nema tu šta da niko to ne poriče. Sad, zašto su oni to uradili? Mislim, suvišno je sada da ulazim ponovo u priču koju sam ispričao na prvom mom gostovanju, kad je već bilo. Jesi li imao neku situaciju, ovo što je bilo, dakle, 90. godine, čuveni Audi, čuvene varijante pucanja iz Audija, mnogih likvidacija koje su tako vršene, da li je crni ili sivi, nebitno, kao da je to bio neki stil ubijanja tada? Je li to bilo, dakle, gde negde usporeno se kreće crni ili sivi Audi, da se oni koji znaju, dakle, da odmah sumnjaju da će biti nekog ubistva? Ne. Znam da sam čuo priče od ovih ljudi koji su upoznati bili kako su to radili Zemunci, da su imali strelca, sa zaboravio sam ko je to bio, ne... koji je Rafal bukvalno u ravnu liniju sekao.
izuzetno dobrog strelca iz, ovaj, iz autopokretu. Znači ti kad pucaš rafal, bar malo mora da, da bude nepravilna ta linija po kojoj ovaj, pogađuje meci. A oni su imali recimo strelca koji iz auta sad desilo se da je Audi. Jer je tad Audi bio bila jedna bio najpopularniji auto među, među svim limuzinama. Čak su govorili da je Mečka dobar auto, zvala bi se Audi. Znaš, e sada to je malo preterano, ali takva je bila, svi su vozili Audi. Sad, da li Audi zbog toga bio toliko ili je to koincidencija, ne znam. Ali da je to bio znak da, da se usporeno kreće, ne vjerujem. Pa niko nije lud da, da signalizira meti da će da bude ubijen. Nego kada je ko je bio tada na meti, pa prva žrtva kažu da je bio tvoj prezimenjak, ovaj Mirko Bosanac, da on prvi stradao tako iz Audija. Ne znam, iz vidi kad čuješ da je ubijen neko, znaš, ne možeš da si ravnodušan na bilo čije ubistvo. Znaš, ti možeš da si, da imaš više ili manje, ovaj, čak i makar i ne poznao čovjeka. Ja Mirka Bosanca nisam poznao, poznavali su ga neki moji prijatelji, ali nisam ja. Ali bio je opasan. Definitivno. E sada, ja znam da je jedino ta pucnjava spektakularno izvedena kada je Skole ubijen. Jer to je prosto neverovatno da ti možeš toliko kao na filmu. To nije više ni kod nas, znači da sad... To je trajalo koliko? To je trajalo, o tome se i radi. Što to nije bilo bam, bam, bam i Žiška. Nego što je to trajalo. To je trajalo. I to je trajalo po širem centru grada gore do Vidikovca gde je već Skole stanova. Od autokomande mislim do Vidikovca. To je i kilometraža. I trajalo. I pucano iz oba smera. I na sreću Skole niko uzraća. Nije ubijen od ljudi, da kažemo. Da. Da li možeš da zamisliš ti tu filmsku, to je, ja sam mislio da to u Beogradu ne može se desiti. Zato što sam to vidio samo na filmu. Takva pucačina sa toliko ispaljenih metaka i šta ja znam. I ovi uzvraćaju iz Kola, ovi. Znaš, zato ti kažem da je zemunski klan mnogo, mnogo, mnogo moćan bio. Pa te je to, ti to da se... Pa i to da uradiš i na kraju uspeš da ubiješ Skoleta i ništa se ne desi. Znaš, ma kakvi, to je bila jedna jaka, jaka organizacija, baš jaka. Je to Kalinić bio najbolji strelac? Ne, vidiš, ja njih nisam poznao i sada ne mogu da ulazim u to ko je bio najbolji strelac, ko je bio... Ali definitivno da je Dušan Spasojević bio najopasniji čovjek tamo. Kad ih je sve takve držao pod kontrolom. Znaš, tamo nemaš ni jednog jedinog da kažeš da je sad ovo možda... Eto, tako. E, vidiš, recimo, znam recimo za jednu anegdotu gde je pozvan čovjek koji je prvi se javio Dani Drašković posle atentata na Vuka Draškovića. I pozvali su ga u u Šilerov. Šta će ovaj od? I stavi pištolj za pojas. Čovjek ozbiljan. Nije nikakav ni kriminalac, ni ništa.
ni ono, čovjek, da li su po partijskoj ili ni, da. Jedan je od osnivača SPO, jeste. Zato je on, ali nekako se desilo da je on prvi zvao Danu Drašković posle atentata na Ibarskoj magistrali. I ovi saznaju da je on zvao preko policije i dođe vam. I ovi ponese pištolj. I sada pretresa, svi oni tamo, pretresa ga Bagzi. I napipa mu pištolj. I ništa ne kaže ovaj. Zašto? Zato što je ovaj čovjek Bagzi ovoj majici nabavio neke skupe lekove kojih nigde nije bilo da se nađe i niko nije mogao da ih nabavi. I on je znao da kad bi sada rekao, a došli si naoružan, očistili bi čoveka. Oni su i ovako hteli. I onda je Dušan Spasojević rekao, joj, rekao, bre, ljudi, nemam veze, nemam pojma, bre, šta mi je, zvao sam da pitam šta je bilo. Nemam veze, ne znam šta se dešava. Znaš, zvao sam je kao što bi iz bilo koga drugo zvao. Jer čovjek stvarno veze nema s tim svetom. Al džabe, kad te ovaj... I Dušan mu kaže, ma mora, kaže, bar u kolena ti pucu. Kaže, nemam i pucaš u kolena, bre. Nemam, bre, veze s time, čoveče. Ali da su mu našli, da je Bagzi prijavio da mu je pištolj iza leđa. Ćao. Eto, vidiš. Čovjek ostao, ali dobro, i Bagzi je znao da ovaj nema šanse sada tu da izvuče pištolj da puca, prosto je običan čovjek, nije nik, nego eto, tako ponud. Ja ne znam ni zašto je ponud, jer nije glup, uopšte. Mislim, ne želim njega da imenujem. Ozbiljan čovjek, nema veze s kriminalom, nema... Znaš, potpuno jedan, eto, neki, bavi se ovime kinologijom, tu je neki funkcioner, šta li, bavi se time baš onako na nivou, da bavi se lovnim turizmom, normalan čovjek na vezi s kriminalom, znaš, ali ti si zvao i ćao. I zamisli da je ovaj mu prijavio pištolj. Ali nije. Tako. Jedan od onih koji su isto tako stradali je i Sredoš Ljukić Šljuka. Ti si ga poznavao? Pa jesam sad. Šljuku sam poznao još dok je još od 91. On je praktično bio je tu sa Zvezdare. Međutim, ja sam sa Zvezdare uslovno rečeno znao malo ljudi tada. Doselio sam se tu sa Dorćola. Ali ubrzo sam upoznao te sve glavne likove sa Zvezdare. Šljuku sam upoznao tako što je došao u prostorije Srpske radikalne stranke koje su se tada nalazile u Ohridskoj ulici. Tu je bio glavni odbor. I bili su Šljuka i Vanja. A ko je Vanja? Vanja, to je Vanja, brat ovoga Lakonjića koji je ubijen u Dugu. Andrije. Da, Andrije Lakonjić. Ali ne rođeni brat, nego brat od strica. Oni su bili i za njih je stalno urgirao jedan dečko Kačar. Dolazio je u stranku i pitao, je li bre, kad će onaj vaš vojvoda da kaže, doslobodi ona moja dva junaka. Znači, sad gledamo, nema pojma, ja bar nisam znao. Kačara posebno čuo da je izuzetno hrabar. Ali nije on nešto bio ono, neka pojava. Nije bio slabaš, onako, nije neka pojava bio, ti kažeš sad ovo je. I tako s nekim stavom nadobudnim, ono, je li bre, kad će on je vaš vojvoda, misleći na Šešelja, razumeš? Jer Vanja i Šljuka su nešto bili neki
da li pritvor ili zatvor, ne znam ja šta je bilo tada, trebali da leža Šešelj ima u planu, pošto su oni nisu deklarativno, ali bili su recimo za tu njegovu opciju, pa da ima na ulici neku ravnotežu protiv recimo Giške, koji je ceo Beograd sa iste zone kriminala bio lojalan i od. Pa ne znam, da sa jedne strane tipa budu, ne znam, Kiza, Velja, Neša, Šljuka, Vanja, razumeš? E, onda su Vanja i Šljuka izašli iz zatvora i došli u prostorije u Srpske radikalne stranke i tamo sam upoznao Šljuku prvi put, 1991. Međutim, Šljuka je jako brzo napredovao, a tamo sam upoznao i ovog Kačara, ovog momka koji je, za koga se kasnije ispostavilo da je bio u stvari na neki način i nadređen možda Vanji Šljuki, ali da oni recimo su bili neki, pa kažem ti, dolazi da pita kad će ovaj da oslobodi ove moje junake, misleći na Vanju i na Šljuku. I prestali su nekako da održavaju kontakt i šta više, postali su neprijatelji. Da bi u jednom momentu Šljuka iz pumparice pogodio Kačara u nogu. I Kačar ostane bez nogi od kolena, namiše. Preživi tu amputaciju, počne da nosi neku protezu, na štakama u stvari krene prvo da se tako na ulici da radi neke, šta je već radio, neke sklekove ili što, nemam pojma. Uglavnom, oko sebe opet imao istu ekipu ljudi, a bio je u neprijateljstvu sa Šljukom i sa Vanjom, ne znam da li su, mislim da tad su i dalje Šljuka i Vanja bili zajedno. I jednog momenta neko je ušao u sobu Kačarevu, mislim da mu je čak i majka bila tada u stanu, gde u kome je ubijen, i ubio ga. Sad ne znam ko je to, da li je Kačar imao još nekog jakog neprijatelja poput Šljuke, ne znam, ali znam da je da ga je napravio teškim invalidom. Da li se boja osvete ili nije, da li uopšte to ubistvo nikada nije rasvetio. Posle toga Šljuka napreduje nevjerovatno brzo u toj sferi kriminala, samo što je on bio stvarno, definitivno je pravio neke ozbiljne pare, mislim ozbiljne. Koliko je tad 90-ih to moglo bude ozbiljno, to nije ozbiljno kao sad kad imaju, ne znam ja, mogo je sebi da priušti recimo Porschea dok su ovi drugi vozili ne baš toliko skupa kola tada. Tad je i Široko bio neki, Volkswagen bio neki auto, razumeš, u tom svetu. Nisu vozili svi kao što su vozili kasnije Audi, nego od tih kradenih kola preko šta mogu da zakače. A Šljuka je vozio Porschea. I definitivno je imao neku foru da napravi pare. I bio je stvarno klikeraš. On je bio, onako uvek imao nasmejan, je bio, nikad nije bio namršten. I recimo on je bio jedan od ljudi koji su prvi posle smrti Radeta Mirkovića, koji je držao taš, uspeo da dobije taš u zakup. Međutim, ja sam tamo bio par puta s jednim drugom, kada se otvorio trezor, jer Šljuka je nešto finansirao, bio otvaranje trezora, pa su trebali mu se vrate te pare, pa taj moj drugar koji je držao trezor je morao to nešto da prolongira, pa sam ja isto zbog svog ličnog poznanstva sa Šljukom išao sa njime da ne ide sam, jer tamo u tašu tada su bili samo Šljukini ljudi koji su bili opasni, ne znam, Kec, Mida i šta ja znam, ti... Cuner.
ne znam da li je tad on bio, ali verovatno. I sedeli su, imali svaku zauzme po jedan separe i sede tamo, razumeš. Ovo, i nije baš bilo običnom čovjeku prijatno da se tu nešto opusti i da igra, kad mu, znaš, takvi likovi koji su bili revolveraši, baš opasni. Svi su imali po neku pucnjavu bar, ovi šljukini. I oni zauzmu sve lože i ko, mislim, ko će tu da dođe. Međutim, kako se Šljuk isplatio Taš, on je za jednu novu godinu dogovorio da mu gostuje Lepa Brena. I tu je sav novac koji je uložio u to renoviranje, šta ja znam. I plus je bio dobar, ne znam ja koliko. E onda kasnije je on izašao polako iz tog posla sa tim klubom, jer jednostavno to nije bilo za njega da znaš, da nije, običan čovjek se nije osjećao prijatno kad uđe u klub gde glavne ti tamo mesta se pare zauzme pola njegove ekipe, razumeš? Meni nije bilo prijatno, znaš, kamoli nekom ko sad veze nema s tim svetom, znaš. I izašao iz tog posla. Posle je, ne znam ja šta, uspeo je, imao je, mislim da mu je stric bio u državnoj bezbednosti, imao je vezi u državnoj bezbednosti, imao je on mogućnosti da i on pomogne državi i država njemu i šta ja znam, verovatno. Mislim, radio je ozbiljne poslove, radio je sa Joksom i radio cigarete iz Švedske. Mislim da su cigarete bilo pitanje. Joksa se već bavio ozbiljnim poslovima. Čovjek njega ne poznaje, znam ga samo iz priče. Ali znam ko je bio, jer je ta generacija neka moja videla uzore u ljudima poput Jokse. I Šljuka je u tom svetu u kome je plivao bio respektabilno ime. Nije moglo da se u taj svet zađe da se izuzme Šljuka, Sreduje Šljukić. Znači, on postaje respektabilno ime i preživljava te, sad ne znam kad je on ubijen tačno, ali to mora da je bilo posle Arkanove smrti. Arkan je ubijen 'Zemunci su pokazali svoju pravu moć tek pošto je Arkan ubijen, tako da je to, ja mislim, bilo 2000-ih da je Šljuka ubijen. On je ubijen u septembru 2002. Eto. Da. Znači, kad je Arkan tu nestao sa lica zemlje, ovi su mogli da pokažu koliko vrede u tom kriminalnom miljeu i da krenu da se obračunavaju sa svim eventualno koji bi mogli da im se tu nešto suprotstave. Pa su tako zbog toga ubili Šljuku. Jer ne znam sad zbog čega bi interesi im se nisu ništa, mislim da Šljuka nije trgovao narkoticima, radio je verovatno nešto, možda i jeste, ne znam, nije, ne bi on da, mislim da nije, ali ne isključujem i tu mogućnost, samo ne verujem da su jedni drugima zalazili u posao, mislim da su ga, zbog toga što je bio respektabilno ime u gradu, u svetu kriminala, da su ga zbog toga likvidirali. I, nažalost, ubili su mu i brata i jedino je telohranitelj preživao u tom atentatu. E, to ne znam kako se desi da telohranitelj preživa, da one koje čuva budu pogođeni, ali desi se i to. Posle mesec dana je ubijen i Jovan Guzijan Crnar. Da.
Da, on je bio isto čovjek, on je već bio po priči Zemunaca, pošto sam ja radio u Zemunu, i po priči nekih golubara koji su ga poznavali, Cuner je ime, Cuner je nadimak, Cuner je vrsta goluba po kojoj on dobio nadimak. Po njihovoj priči, Cuner nije šmirglao Zemunce ni 2%. I to im je jasno stavio do znanja. On je iz Zemuna i rod, mislim da je i rođen tamo. I on ih je video samo kao goste na svojoj teritoriji. E, tu je ovaj... Zbog toga je stradao. Jer Zemunci su daleko, daleko moćniji bili. Znači, te Zemunci su bili daleko moćniji od pojedinačnih ekipa, od kako je Arkan ubijen, one su isplivali kao najmoćnija ekipa. Ti si čuo svakako i za braću Fiškali, za Zorana i Dragana Živkovića. Da, eto, to je recimo jedini put da je bio stvarno ugrožen život Spasojeviću i Lukoviću. To je tada kada su braća Fiškali, koji su inače iz Požarevca, izvršili napad na njih. I to je jedan jedini put bio da su se Dušan Spasojević i Mile Luković vozili zajedno u kolima. I to čak nije bio ni blindirani auto. Bila je neka obična limuzina, verovatno neki Audi. I oni su sasuli ceo šaržer Heklera po 30 metaka, znači ukupno 60 metaka, i nisu ni okrznuli ni jednog ni drugog. E, posle su ubijeni. I to, drugi brat je ubijen na 40 dana, dakle, kada je davao bratu 40 dana. Pa da, možda je to bilo i slučajno, ali ovaj, ne verujem da bi ovi su mogli bukvalno da ga ubiju kad god su hteli. Znaš, to... Njega su prvo ranili sa 18 metaka i on je preživao. Jel postoji kod taj, ako neko preživi, ne znam, 18 metaka, da se taj više ne dira? Ne. Pa Ugar je isto popio puno metaka, ne znam koliko. Ugar je baš bio, ne znam nija koliko, baš su ga izgruvali ovi Voždovčani. Mnogo nešto, preko 10. Pa čim se oporavio, ubili su ga. Mislim, koliko može čovjek se oporavio od takvih teških rana. Znaš, 10 metaka i više od toga da te pogodi, da preživiš, to je tolika slučajnost za malte ne statistička greška. Nešto neverovatno. Ali eto, Ugar, recimo, i ovaj, taj brat je, ovaj ulaze u te ljude koji su uspeli to i to da prežive. Inače, imaš ti ljude koji su preživeli i 3 metka prostrela kroz lobanju. I pritom mogu i da pričaju i da, ovaj, to je slučaj na ratištu, ovaj, to 3 pušana metka. Imaš ti taj slučaj, ali to nije pravilo. Da. Obično jedan... Koliko si ti metaka dobio? 3. Nisi još saznao o kome se radi? Nisam. Verovatno neću nikada ne saznao. Pomenuli smo, dakle, ove ljude, ali nismo pomenuli Zorana Davidovića Ćandu. Ćanda je dao utisak jednog jako prijatnog čovjeka.
Ja sam nešto kući bio ovde u Beogradu, pošto sam čuo pitbullove, imao sam jednu finu, lepu. Ženki su jako dobre krvne linije, koja je bila i lep pas i ovako, nego ja sam eto tako po tim nekim, ne znam, ja sad ne bi mogao ni da gledam nikakvu borbu pasa, ne da imam svoje kuće i da ga puštam. Ali eto, desilo se tih 90-ih da se neki ventil o ljudima probudi da eto, puštaju pse u borbi. I ja sam svoje puštao u borbi. Zvao me drugar jedan telefonom, znao je da imam dobru ženku i pitao me li hoću da pustim sa Ćandinom ženku. I ja sam rekao hoću. Sad to nije bila prava borba, nego je Ćanda hteo da vidi kako mu reaguje pas na borbu pasa. I dogovorili smo se da se nađemo u to je to mesto se zvalo Zicer, u Borči se nalazilo, tamo su uglavnom i održavani mečevi kada su bili u Beogradu. Vlasnik tog celog, to je bio neki Olja Kafić, isto tako se zvao, ili nije, ne sjećam se sad, ne mogu baš da, ali taj momak se zvao Aca Zicer i kod njega su održane te borbe i role, ta probanja za mečeve. I praktično Ćanda i ja smo trebali da napravimo jednu rolu, da vidimo koliko su nam psi raspoloženi da se bore ili nisu. Nije to ništa bilo profesionalno, nije to ništa bilo, eto tako, hoćeš kada, ja kažem, hoću, kada, pa evo, hoćeš sada, kada ovdje jedno 15 minuta, kaže, da pustimo. I ja, pa rekao, ajde, mislim, to je praktično za takve pse, sada u vremenu, danas to zvuči kao nešto stravično okrutno. A ja bih se presložio sa današnjim vremenom, znači da jeste stravično okrutno. Međutim, tada u okrutnom vremenu, to nije bio neki veliki događaj da se dva psa potuku. Vreme je bilo okrutno. Živeo si u okrutnom vremenu gde su ljudi ubijani, a i gde si, ne tražim sad neki uzrok svome ponašanju u tom, opravdanju u nekom svom ponašanju u tome, ali jednostavno, kada ljudski život nije značio ništa, život psa je značio još manje. Ali ajde, tu su se vrtale i ogromne pare oko nekih pasa i šta ja znam. I dobro, da ne dužim oko tih mečeva i šta ja znam. Došao sam u Borču, sam sam došao sa psom, došao je Ćanda sa nekog automobila, lepo srdačno se pozdravio. Međutim, nije on hteo da pušta svog psa. Zato što njegovog psa, pas se naravno svaki mora da izvede u šetnju svakoga dana. A za pitbulla u to vreme, pitbull je morao da bude i šetavan. Znači morao je da šeta najmanje 15 minuta koliko se šetaju psi, nego sat, dva vremena. Čisto da bi ostao u fizičkoj kondiciji. Znači, to se zvalo i šetavanje, šetnja, ali neobična šetnja. I Ćanda je imao svoje momke koji su se time bavili. Znači, koji su s njegovim psom bili direktno u kontaktu svaki dan. Sad bio i on, malo ga pomazi, ovo ono, verovatno. Ali nije on imao vremena ni volje da on sad šeta psa sat vremena zato što tako treba pitbull da se odgaja. Sat vremena, pa još sat vremena, pa još sat vremena, što ipak zahtevno.
Ja sam radio tada bio i nisam, moj pas nešto nije bio u kondiciji, ali ja sam redovno izvodio i neke vežbe koje su tako korisne generalno za muskulaturu i za zdravlje psa, pa tako je bio poprilično spreman uvek da se fizički suprotstavi drugom psu. Međutim, tu se prvenstveno testiralo volja psa da se generalno bori, a ne njegova izdržljivost i što se tek u nekim mečevima koji su trajali neki po 3 sata, su se psi borili. To su postali videosnimci koji su kružili od ruke do ruke, pa umnožavani, pa se gledalo. Pa to su bile čitave odgajivačnice, samo to namenjene samo pitbullovima koji će biti spremani za borbe, i to možda je 2 ili 3 su bile uspešne, ili je možda 7 ili 8 ili 10 pasa ostalo upamćeno. Ili generalno, i mužjaka i ženke. Da su bili izuzetni. E sad, ovo je bila obična neka kao gimnastička vežba za te pse, jer oni tu prođu bukvalno bez ikakvih povreda, ne može tu, i jednaki su protivnici, ne znam, otporni su prilično. Takve vežbe nisu, nije ni to baš, ne, mislim, daleko toga da treba da se izvode. Ali recimo za to vreme one su bile recimo nešto što je benigno potpuno. I došao je Ćanda i sa tim svojim klincima, i jedan od njih je puštao klinca, taj koji pušta zove se Handler, jer on handluje psa u borbi. Oni se stave, postoji tačno propisano uređen prostor, kako mora, šta mora da bude kao podloga, postoji sudija, čija reč je zakon, i psi se stave po dijagonali u tom kvadru praktično, odnosno, pa da, jednakostranični kvadar, i sudija, kad da znak, oba hendlera sklanjaju ruke i psi kreću jedan na drugog. E sad, kažem, Ćanda nije hendlovao svog psa, nego neki njegov klinac, koji je verovatno i šetao psa. Ja sam hendlovao svog psa. I posle 15 minuta borbe, koliko je trajalo, bilo je jasno da ovaj moj mnogo radije se bije nego ovaj njegov. Mislim, ta moja ženkica. I da se na tome završilo, bilo bi super. Nego je, kad su oni hteli da prave takozvani skreč, gde se opet psi vraćaju hendlerima u ruke i gde opet se proverava ta volja za tom borbenošću, jedan od pasa koji odustane od borbe, jednostavno ne želi da se pomeri iz ugla ili se okrene, to se smatralo kao strahovito loša osobina pitbula. Mislim, pitbul je pasmina koja je isključivo za tu namenu i pravljena u Engleskoj i u Irskoj, šta ja znam, ali u Engleskoj. Znači, tako su, postoji knjige pisane o tome, postoji dokumenti, to je posle prebačeno u Ameriku, pa su tamo postale te najbolje odgajivačnice, tamo su bili mnogo liberalniji povodom tih borbi, koje su potpuno nehumane, naravno, ali tu u Americi, to u nekim južnim državama, to su održavalo potpuno legalno. Postoje knjige sa fotografijama najboljih tih pasa i šta ja znam. Šta sam počeo pričati? Pa za Ćandu. Da, za Ćandu.
Međutim, Ćandin pas, zabagovao sam ja. Ćandin pas je odbio da se bori. Da oni nisu samo taj nesrećni skreč tražili. Da. I moj pas krene da ga tresao i se ni ne brani. I ja ih tu razdvojim. I sada, pošto svaki pas ostane malo uprljan od i od krvi, naravno, a i od pljuvačke, i od, najviše od te pljuvačke sluzi i to sve što ovaj drugi pas ima u ustima. I on se posle toga obriše svojim peškirom i potrebna je kofa vode da se doda hendleru i da je jedan suvi peškir kojim će ovaj da ga obriše i ispere ako je potrebno od... I ja nemam u svom uglu ni peškir, ni kofu vode, nemam ništa, a oko Ćandinog se okupili svi i maze tamo ga brišu i sve, znaš. I kažem, daj bre, da je meni kofa sa vodom, da je mi peškir, bre, kažemo o maci što je držao tu te vode. I Ćanda pogleda, kaže, dajte čoveku peškir, dajte čoveku kofu vode. I ovi klinci kad se rastrčaše ko struja da ih udarilo. I odmah našli mi sve, ja kažem hvala i da uzmem ubrišnja svog psa. Ona vesela onako, gleda me, maše repom. I sad, šta će onda da radi sa njegovim psom? Ništa, idemo mi. Da li je moj pas ostao vezan, a jedan je išao sa nama, a njegov išao sa nama, ne mogu vas setim, ili je bilo obrnuto. Uglavnom, išli smo zajedno i pričamo nas dvojica o kerovima. O pitbullovima. I ko je dobar, ta u to vreme bio mužjak, i koja je bila dobra ženka, i od koga, koje linije potiče moj pas, ne znam, moj je bio dupli džip, njegov, ne sjećam se da li je bio rebel ili tako nešto. Uglavnom, različiti su tipovi građe. Jedan je vižljasti, hrtaste onako građe, a drugi onako buldog, one nabijene građe, buldog tip, i ovaj, tako pričamo o prednosti jedne krvne linije na drugom, koja krvna linija uglavnom sada dobija mečeve, i tako obavimo jednu prijateljsku konverzaciju, ono, rastanemo se u najbolje moguće maniru, pristojno, onako fin bio, ništa, ono, nadobudan, ništa, znaš, kad je došao sa toliko ljudi, verovatno imao razloga da dođe sa toliko ljudi, ali prema generalno, u konverzaciji sa njime, generalno jedan prijatan utisak ostavio, znaš, čisto kao ono, mislim, kao i sa svakim drugim, da pričaš o psima. E, ali ovi, ti zaluđeni, ti kučkari su ga nekako, nagovorili, on nije hteo da radi ništa s ovim psom, on taj pas verovatno nikad ni u borbu ne bi išao, ko zna. Ali rekli su mi kao, pa to ne valja, kao da, a pazi, svaki od tih koji su došli da gledaju, taj meč je promenio bar 20-30 kerova, jedino ja sam čuvao po jednom. Ja čak nisam ni bavio time, nego sam voleo pitbullove, oduševljavala me ta rasa pametnih pasa, koji su spremni, bre, da stvarno daju maksimum za koji nisam video bilo koja životinja da daje, i od divnih životinja. Ono su stvarno, fasciniran sam bio njima, i zato sam ih i čuvao. I posle toga, kako sam sve to radio, i sa meni to smučilo, i više ne čuvam uopšte nikakve pse. Ćandu su uglavnom nagovorili da, ne nagovorili, rekli su mu da ubije psa i ubili su ga tu na licu mesta. I to je epilog te priče, i tada sam prvi i poslednji put video Ćandu. On je, kažu da je bio dobar i sa Arkanom i sa Skoletom, i da je možda to presudilo njemu, između ostalog, dakle, to što je, neki kažu, hteo da sedi na dve stolice, u javnosti je postao poznat zato što je tada bio, koliko znam, on je bio valjda sa Jelenom Karleušom u vezi.
On jeste bio s Jelenom Karleušom u vezi, ali nema to veze što je on postao poznat, mislim. Nije on postao poznat zbog Jelene Karleuše. On je postao poznat kao neko ko je opasan na ulici, a ne zbog Jelene Karleuše. Pa mislim, ne može svako da vodi sa sobom tri auta momaka, razumeš, bez veze. A isto on će pođi ili sa mnom pući jedan, dva, neko tako, znaš, a sad ti da imaš troja kola ljudi da te slede na neku tamo sa Vidikovca, u neku tamo Borču, razumeš, dva suprotna kraja grada koje možda neki ni ne zanima, možda neki ni ne voli da gledaju to. Dobro, ajde, svakoga zanima da bar vidi o čemu se tu radi. Ali ne može neko bez ikakvog uticaja u svetu podzemlja da ima troja auta u pratnji, pa nemaju bre ljudi koji su na, znaš, imao je Ćanda sigurno reputaciju na ulici veliku čim mu je trebalo toliko ljudi da idu sa njime po gradu. Znaš, znači da mu je prijatila opasnost negde od nekoga, to sigurno nije zbog Jelene Karleuša. Da, ali od koga mu je prijatila, od Spoletovih ili od Arkanovih, ili od nekih trećih? Pa koliko se sećam, on je bio tada sa Skoletom u ekipi, kad sam ga ja upoznao. No, on je bio sa Skoletom u ekipi, samo što vidiš, bio je prilično samostalan. Nisu oni funkcionisali po sistemu Dušan Spasojević, Mila Luković. Znaš, koliko ja znam, on je bio dobar sa Skoletom. Sada možda postoje neke stvari, mislim možda. Postoje stvari, mnogo stvari koje ja ne znam, a možda se ispostavi da nisam u pravu, pa da sad ne tvrdim nešto u čemu nemam saznanja. Da li si za sve to vreme razmišljao da ti uđeš u taj svet? Dakle, video si sve to, te ljude si upoznao, da li te ikad neka situacija možda navela životna, da ne kažem možda i finansijska ili nešto, da kažeš pa gledaj kako ovi žive i kako preko noći zarade nešto, daj da probam i ja, jednom se živi i ostale. Nisam ja razmišljao da uđem u taj svet, zato što sam bio previše upućen u njega samim svojim praktično eksponiranjem na ivici tog sveta. Znači, ja sam non stop bio, nisam pripadao ni regularnim ljudima, nisam pripadao ni tom svetu podzemlja. Ali sam morao jednostavno da budem tu negde na ivici, jer takav je bio posao kojim sam se bavio. Ako pominješ novac, ne, zbog novca nikada ne bih se bavio nečime što je protivno nekim mojim moralnim ili drugim kodeksima. Ne kažem da ne bih kada bih morao da preživim, ali ja sam daleko bio od toga da baš moram da preživljavam, pa sada da se zbog toga nešto upuštam u sfere kriminala. Osim toga, naveo sam ti bar dve, tri delatnosti koje sam se bavio, koje su u sferi kriminala. Recimo, u teškoj sferi kriminala ti je danas to da ti naplaćuš dugo, to se zove reketiranje. I to se kažnjava debelo po zakonu. Samo što to tada nije bilo obuhvaćeno krivičnim zakonikom kao posebno krivično delo, pa si ti tu mogao nekom cesijom da sebe izvučeš od krivičnog gonjenja. Tako da znam dobro šta zahteva ta strana, da se nešto okreće specijalno, da li će neko da me juri ili neće da me juri, meni je bilo naporno. Meni je to sad nešto, neko bi rečeo, ne mogu bre da vam da razmišljam, mene bi prvog i ubili onda, da sam ušao u taj svet. Znaš, ja sam gledao kako oni kruže oko diskoteke 15 krugova dok se ne odluče da uđu, dok ne provere svaku, ja toliko, ba mrzelo bi me jednostavno. Znaš, nije bilo tu više nekih, nije mi ni nešto, nisam imao potrebe nikakve. Znaš, dovoljno mi je bio dinamičan ni taj posao koji sam radio. Tamo sam lepe pare zarađivao. Nikada nisam oskudeo ni u čemu. Ne, nisam bio nešto raspoložen za bilo kakav ulazak u taj svet. Nikad. Šta se dešava sa tvojim knjigama?
Pa moje knjige su već dve, još prva ova koja je naravno rasprodata, sad treba, završio sam ovu drugu, sad završavam obradu kompletnu i treće knjige. To je ta trilogija koju sam zamislio da napišem u jednom maniru. I trebalo bi da počnem sa knjigom koja će biti neka, koja se neće uklapati u trilogiju tih 80-ih i 90-ih i šta ja znam 2000-ih, nego će biti nezavisno od tog svega jedna malo i drugačija i koncepcijski, možda jedino što će jezik da bude prepoznatljivi, stil pisanja ostaće isti. A inače konkretno neću ništa da radim, kažem ti, zato što nemam uslova da radim nešto u šta ne verujem, u svoje knjige verujem. Ispostavilo se čim su knjigu ljudi videli da sam ja napisao, za 15 dana je planula isprodavnica. Znači, bez obzira što si ti nešto uradio, što se to nalazi negde u prodaji, pa ljudi moraju na neki način da te dožive da bi oni imali poverenje uopšte da to oni kupe da nešto čitaju danas. Danas se malo čita. E, sada, kad sebi stvorim uslove da imam fair odnos izdavač, pisac, izdavač, distributer, publika, odmah idu ove dve knjige u štampu. Zajedno. I možda drugo izdanje, jer mi traže ljudi, a nema da se nabavi. Ja imam još par primeraka svojih koje mogu da poklonim, eto, nekim ljudima za koje nađem za shodno, ali to su izuzetno. I to je to sa knjigama. Hvala, Tošo. Vidimo se ponovo ubrzo. Zdravlje Bože, vidimo se. Da. Hvala vama, poštovani gledalci. Gledali ste intervju produkciju Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.